Filipe, hoćeš pričati o zadruzi? Odgovori. Hoćeš pričati o zadruzi? Odgovori. To ću kod mene što pričaš sa mnom. Znaš kad? Znaš kad? Evo, kamere. Ja ti pričam, zbog čega lažeš? Da onda mene provocira. Ti meni pogodila si? Ti si ne ukrešio, ti me voliš pre. Se pogodila? Ajde dođi, ajde priđoš neka. Ti si započela priču i digla glas! Ti si započela! Kada ćeš priznati igru? Ti si započela priču i digla glas! Kada ćeš priznati sve? Kada? Gulej me bre! Što me gulaš bre? Se me zvao! Jel me smaraš? Jel me smaraš? Smeš? Jel se smeš? Jel se me smarao? Smarao si me! I došao sam zato što si me smarao, ne zato što mi trebaš. Ali pusti me! Vodi me, bre! Ti se smeš! Ja pravim od sebe debila. Šta ti ja radim? Šta ti ja radim? Da te gledam, možeš? Meni kažeš da ja tebe gledam. Ti se meni gadiš, ti kažeš da ja tebe gledam. Da, gledaš. Gdje ćeš? Nemoj da si mi to vratio, bit će! Budu me hvala! To je tvoj problem! Ne tužiš da to radi! Alo, ti si, ti si sve ne ja, ti si sve ti si su u vezi. Ja sam ovdje nisam. Eto, do skoro bila u zadruzi, do malo pre bukvalno. Kako komentarišeš ovaj njihov odnos? Oh. I naravno, je... nastali odnos između Filipa i Zorane. Pa ovako, ne znam, neko moje viđanje, pa generalno mislim da se njih dvoje vole. Voli ona njega, voli on nju. I ne mogu jedno bez drugog, a stalno se svađaju. I onda imamo utisak, ono što sam ja primetila, da prave priču, prave fake svađu, tu je umešan Bane, pa onda ne znam ovaj, onaj, mislim, to je toliko zamršeno da se prosto ne može rasplesti, ko ono klupko. Tako su, ne znam, mislim, ja Filipa znam i bila sam sa njim u realitima i ne poznajem ga kao takvog, postao je malo, kako da kažem, nekako, ne znam ga kao tako nasilnog, tako počeo i da viče, čak sam sa njim imala, mada on prema meni okej, u principu bio, ali imali smo tako jednu tako svađicu i vrlo je onako počeo da što bi ja rekla, malo je poletio. Mada i dalje smatram da je on dobar, da je on okej dečko, znači ništa loše o njemu. E sad, naravno, Marijana ga nervira, a ona opet koristi ovu priliku, naravno, ona je pevačica, želi da,
da izađe iz te neke anonimnosti i sad tu se koristi svaka prilika da se dočepa i onda prave neke priče. Tako da meni lično se to ne dopada. Ne dopada. Ne vidim ja tu neku pravu svađu, neku težinu između njih, ali dobro, oni su verovatno tako odlučili. Sinoć, kad je bila žurka, recimo stoji Filip i Dragica i ja, i on kaže Dragici, idi zovi Marijanu. A tu je posle i Bane, i onda su tu neki dogovori, ja to vidim. Mislim, meni to ne može promaknuti, jer ja nisam prvi put u realitiju, imam dovoljno iskustva da vidim šta se radi. Tako da, ne znam, ne dopada mi se, to njihovo mi se ne dopada. Između Marijane i Filipa je došlo do rasprave, ali da. Između Jacksona i Andrijane je došlo do ljubavi. Ti, Palke, slobodno možeš i to da prokomentarišeš, iako si ulozi Vojketove podrške, ali eto da se vratimo na priču sa vama, Ivana. Negde se najčešće upoređuje Jacksonova emocija sada prema Andrijani, pa poredi se sa emocijom koju on imao prema Mini. Kako vi gledate na sve to? Mislim da to ne može uopšte se poredi. Prvo, Mina i Andrijane, ili ti Andrijane i Mina nisu ni slične. Jedna je mlađa, jedna starija pevačica, Mina nije iz javnog sveta, tako da ne mogu uopšte devojke kao devojke da se porede, tako da ne mogu ni emocije te. Da li mislite da postoji neka razlika? Verovatno da postoji, ne znam. Pošto nekako mi klasifikuju da je ovo bilo sve nešto kratko, ovo je zbiljnije. Idu Andrijana i Nemanja jedno uz drugo nego Mina, iskreno. I fizički i mislim mentalno. Mislim da mnogo bolje idu kao par. Da, slažem se. Tako da. Šta kaže Palki? Pa da, to je nešto za što smo vjerojatno svi navijali na posljednje vrijeme. Ja jel da? Pa da, to je Nemanja još na početku skrenuo pažnju, sa ne znam da se to snimalo ili nije, ali još na početku je rekao da mu se ona najviše sviđa kao tip devojke. Sada ne govorim o blinama i karakteru, ali baš za devojku kao veze i to. Da je to rekao, nema još na početku. Međutim, u među vremenu je nastalo prijateljstvo i tako dalje. Mene sad iskreno ovo malo iznenadilo. Ali video sam da se tu muke ili tako simpatično u posljednje vreme. I eto, to mi je nekako cool. Pogotovo što je proisteklo iz prijateljstva i sad je, mislim, evo, pogledajte koji su to smislili. I nadam se da će sad posle ovoga i on i Mina nastaviti normalan odnos ljudski i prijateljstvo. Mislim, oni su oboje veoma energični i možda se zato nisu poklopili toliko. Znači, oboje su bili nekako nabrijani. Ludi na svoj način, jes. A sad i svako našao nekog komu stvarno više prija i duši i karakterno, tako da eto, happy end. Što se tiče Vojketa, u njegovoj vezi je sve u redu. Vojke je počeo da se budi, jel imaš taj utisak? Saška, ti možeš slobodno također da komentarišeš. Čak i imao svađu i sa Milanom Miloševićem. Šta da kaže za Vojketa? Pa Vojke uglavnom ćuti i ja minuje. Znate šta, Vojke je umeđu vremenu postao otac psihologije, kako su ga prozvali na internetu, i ceo pravac psihologije je vojketizam. Eto, do koje mere neko može da vas dovede do ludila, a vi opet da ga iskulirate i postoje poznat po tome. Međutim, mislim da ovi napadi na Saru su morali da izazovu neku reakciju kod njega. Ne bi bio muškarac da nije makar nešto uradio. Inače, ovo je omiljena aktivnost, pranje kašičice, maratonsko. Pozdrav za Burazera. Tako, šta sam pričao? Vojke, što usto brani? Pa, logično, ali ne mislim da je to kao nešto, ono, približa se kraj pa se on aktivira, nego... O, da, da. Kumulirali su se... O, da, da, i tekako ima toga. Kumulirali su se ti napadi, morao je da ustane kad tad. Verujte mi da bi on hteo da izađe ove sekunde. Verujem mi to. Svi oni, kad neko izlazi, prva sam ja bila ta isto, kad se otvore vrata, kapija kad se otvori, kad neko ide, onda mi onako u sebi pomislim, ne kažem, ali pomislim, jao Bože, išla bi i ja sada. I to su momenti, baš sam sa Mićom o tome pričala, to su momenti kada svi mi poželimo, kada se ta kapija otvori, da izađemo, da idemo u svojoj kući. To je taj moment. Ja vam garantujem da on svake sekunde tamo razmišlja o tome kako želi da izađe i sa Sarom da izađe. Da, verujem ja to. Ali, one tamo škodice, kad prošetaju... Ne, slušajte, on može te pare da napravi napolju za par nedelje. Ja sam se ti priča naslušala. Nemojte da me vučite za jezik. Izvini, ne znam kako se zoveš. Palki, mi smo iz grupe. A, da, dobro. Jans i reprezent. Ok, sve je to u redu, ali ja znam kako tamo stoje.
svoje stvari najbolje, da svi kako se bliži kraj, svi su se, tako se bude, neko se budi, neko pegla stvari, kako bi bio fin, znači zaboravljaju se svađe, uvrede, ajmo sada, svi smo fini jedni prema drugima. E pa ne može tako, to ne može da se zaboravi. Jednostavno, tako da postoje razne taktike. E, neko je izabrao ovu, neko onu. Palki je rekao da izađe napolje sa Sarom. Međutim, Milan Milošević je optužio Vojketa da je on zapravo sa Sarom isključivo zbog svog menadžera. Da li je možda to ta neka taktika o kojoj Saško priča? Menadžer već demantovao te priče. To su novinarske patkice. Oni tako puste te patkice, uzme samo lovačku pušku i puf, mrtva patkica. Znate šta, Vojke je dokazao svoju ljubav prema Sari time što se vratio unutra. Bilo je i po medijima navoda koliko je izgubljeno samim ulaskom. Tako da, znači, neću da spominjem cifra, ali stvarno u pitanju je velika žrtva da bi se ta ljubav desila. I drago mi je što se desila. I valjda će se sve nadoknaditi kad izađu. Ali te materijalne motivacije su smiješne za Vojketa. Mislim, ja vam to stvarno pričam iz prve ruke. Poštovani gosti, izvinjavam se, eto Saška nam je napustila zadrugu, nismo imali prilike da prokomentarišemo, ali hvala vam, najlepše što ste večeras bili uz nas, evo još jednom ćemo ponoviti, pridružio nam se pored Miljanine mame i Saškinog muža, Tanjin drug Vlada, Viktorina ćerka Tara. Da, Minina mama Ivana, Vojketov drug Palke, Tomin brat Peca, drugarica od žutog Ana, drug Zorice Marković Ivan, Nadeždina mama Slavica i Miličina ćerka Maša koja nam je u blagoslovenom stanju. Hvala vam najljepše još jednom što ste bili naši gosti. Biće prilike da komentarišemo. Saška, ti ćeš biti naš gost u subotu. Mislim da meni treba jedan debeli veliki odmor. Da vidite kako pričam, zaista nije lako tamo vikati, pluća me bole jer tamo niko nikog ne sluša, nikom ne da pardona. Kad nastane ta dreka i vika, to je katastrofa, tako da mi zaista treba odmor sa mojom porodicom. I srećna sam što sam izašla, nemate pojma. Ovi zadrugari koji su glasali za mene da izađem, ti koji me ne vole, nisu ni svesni koliko su mi uslugu učinili. Hvala još jednom. Kažite. Samo čekamo još televiziju Pink kao veliku kuću, samo još da uplati Saški honorar i da idemo negdje. Vas samo to zanima. Da, pa to je dobro. Znate šta, Saško, treba malo vremena da se odvikne od nekog načina života u zadruzi, pa pripremite vi pare da plaćate njoj. Nemojte, molim vas. Hvala poštovani gledalci i vama što ste i večeras, da, što ste nam i večeras ukazali vaše poverenje. Meni je zaista bilo zadovoljstvo što sam bila vaš domaćin. Još jednom hvala našim gostima. Večeras smo se družili sa podrškom naših zadrugara i odlukom vaših glasova Reality Zadruga napustila je Saška Karan, a sa njom se družite u subotu. Hvala vam najlepše, želimo vam prijatan ostatak večeri uz televiziju Pink i naravno Zadrugara.